Rade Ćosić, reporter sa Lica 200 u ovom trenutku sa nama. Milica Jovanović, naša uvažena koleginica koja se bavi meteorologijom i ona može da vam kaže kada vas boli lakat, da li će biti kiša ili neće. Milice, dobrodošla, boginjo. Hvala. Čestitam ti, srećam ti. Molim? Očekivala sam nekog maluma. Ima malouman ovde, nema maluma. Samo malouman ljudi. Samo malouman. Čestitam ti ovaj svetski dan meteorologije. Ako, meteorologije i meteoropatije. Da. Šalim se, srećan ti. Danas je stvarno prazno, zajebamo se. Mislim, ne znam. Si znala to? E, nisam. Ovo je zapravo informativna emisija, ja to nisam znala. Tako da dve informacije u jednoj. 23. mart je svetski meteorološki dan. I to, znači svake godine tako se to obeležava. Svi meteorolozi sveta se skupe i sednu i kažu hvala Bogu na tome što smo uspeli ovo da prodamo kao zanimanje. Mi izađemo danas, kažemo, bit će kiša, ne bude kiša, a svi nas i dalje gledaju. E, moram da vam kažem da je naša prognoza tačna. Jeste. Ja sam se jednom zeznula, kao neću verovati, pa kad sam došla ovdje, toliko sam se smrzla, tako da tačna je. Tačna, okej, dobro, ozbiljno. A kako će vreme danas biti, evo reci nam to? Reci nam kako će biti vreme. E, danas nas očekuje i dalje neka ta kiša, susnežica, sneg u pojedinim krajevima. Sever će biti onako vedar, suv, bez padavina. Ali. Ali? Ali. Ali. Ali od četvrtka. Kod žena uvek ima ali. Kao da slavimo meteorološki dan, jel? Dobro. Kreće lepše vreme, porast temperature, za vikend nas očekuje neko proleće. Ovog sad četvrtka? Da. Tipa za dva dana. Sutra isto malo sneg i onda ove meteoropate će malo propatiti tu promenu. To sam ja. Ali... Ja kažem, to si tačno sam sad rekao... Od četvrtka polako toplo. Čovekom rekao, brate, vidit ćeš za dva dana u papučama ima dole. E, ali istina je. Sigurno će tako biti. E, si ti meteoropat? Da. Jesi, ili tako? Da, i sve mi je teže kad trebam da ustanem u 4 ujutru, tako kad se menja ovo vreme. E, pa u subotu se valjda vraća sat unazad. Jel da? Tako sam čuo. I to je poslednji put. E, pa ja mislim da jeste, da. Vraća se sad unazad, kada onda ustajemo? Pa ustaješ sat vremena ranije, u stvari isto, ali opet po mraku. Znači ustaje u 4 zapravo. I ustani u 3. Čekaj da ti kažem, mart mesec je mesec u kome i dan i noć traju podjednako dugo. Tako da smo na sredini. Šta ti više voliš, dan ili noć? Da. Pa dan. Dan, a? Svitanje. Na dobro, i zalazak sunca može da bude dobar. Okej. Neka romantika. Neka romantika, čuj ti nju šta kaže. Dobro, Milice, legendice moja, kako ti, znači ti svaki dan moraš da ono ustaneš i pred posao se informišeš se sama, pronalaziš informaciju ili imaš ono neki tim ljudi koji ti to pripremi? Imamo dobre meteorologe ovde na Pinku, da, i onda oni šalju svoje izveštaje, onda mi spremamo tekst, učimo da to bude što preciznije za našu zemlju, za region, zavisi. Bravo. Šta, kako? A da li ti možeš da kažeš unapred se pomera sat, ili tako? Unapred? Stvarno? Unapred? Znači da duže spavamo, jel? Da, dođi u 9. Koja radost. Kraće spavaš. Kako? Kraće spavaš, pa s 2 na 3. A čekaj, sa 2 na 3, pa onda se budim u 6. Da. Kapiraš, ne u 5 nego u 6. Dobro, sve jedno, menja se vreme. Kako god okrenem. Reci mi, Milice, molim te, jedno bitno pitanje. Kaži. Ti srećo moja, samo uživaj. Šta me zanima? Da li je istina ovo sad što kažem? Mislim, ja znam, to je pitanje za tebe, nebitno, ne možda govoriš. Ajde, možda sam stručna, možda ne. Pa možda, da. Da li je, sada ako je ovaka kao zima bila blaga i to, da li će leto biti smeće? Znaš šta ima, ono što je mene moj deda učio kao ovi stariji ljudi, jel, što se tiče ovih Baba Marti. Svi se pitaju, znaš, ono ima neke legende ovako, onako. E sada, kažu da... Ja znam jednu Baba Martu, bila legenda. Eto, legenda kaže da Baba Marte kreću 9. i traju 12 dana. Kakav dan bude bio, svaki dan predstavlja jedan mesec u godini. Kakav dan bude bio, takav će biti naredni mesec u godini. Pa onda ako si zapisivao, nešto je bilo kišno, nešto je bilo hladno. Tako da i leto će vjerojatno biti onako, šućmurasto. Pa ne znam, možda će biti visokih temperatura, ali će biti i padavina. E pa, ako je po Baba Marti. Da. Znači, ugasila si me kao zadnju cigaretu. Čekaj, donosim lepe vesti, nemoj sad da me kanjaš. Šalim se, ne, sve super, sve super. Slušaj, mi imamo neke, spremili smo, mislim, sada da, ne znam kako se zove, kako ti objasnim. Malo je čudno, spremili smo neke vremenske prognoze, svetske, ove, one. Šta je to u svetu kao trend popularno i čime se ljudi zapravo bave. Pa u Boliviji dosta pristupaju, da, u Boliviji. Dobro. Pa kod njih ti je ono... Paganski, jel? Da, open concept varijanta i onda dosta drugačije pristupaju svemu. E, ali mi smo imali one dodole, mi ih više nemamo.
Mislim, samo do gore sad, je li tako? Da. Do gore, jel? Do dobro. Ovo ti je dobro. Onako, da. Pozdrav za sve što imaju do dole. Ja ne mogu se pohvalim. Nebitno, ajde. Dakle, kao što smo rekli na samom početku, obzirom da je danas Svjetski meteorološki dan, čestitamo još jedno. Svaki dan treba bude Svjetski meteorološki dan. Jel? Kakav 8. mart? Svjetski meteorološki dan. Dakle, šta si, moram ti kupimo nešto. Hoćemo. Kad dođeš ti igraje, pa ćemo idem. Šta ćete mi dati? Neki onaj spa ste nešto komentarisali. Nešto preko veze, pa dajte. Bala loše čuje, a? Baš je loše čula, majke mi. Sjeti, ali zaslužila sam, zar ne? Dobro, pa jes, iskreno. Ajde da pogledamo kako je u nekim drugim zemljama i kako se ljudi, kako pristupaju u vremenskoj prognozi, recimo u Boliviji. Panda će ovdje. Kako je kičma, ha? Prelepo ovi, vreme u Boliviji, kao što jes, vidite. Ovi slave svaki dan, 8. mart. A misliš meteorolog, aha, to. A možda kako i meteorolog. A čekaj, šta je sad problem bio? Ti si ustala, aj sad demonstriraj ljudima, možeš ajde. Ti. Ako še, pa ja, ja imam više za informativu. Znači, aha, da, ti moraš da budeš to. A šta kako ja? Je sad ona to, šta je ona uradila ovdje? Kakav je ovo mizanscet? Pa ne znam, ja kako mislim da je to? Šesti pršljen je slomila, pa to je ovako izgledalo. Misliš da ona kao... Evo, u originalu. Evo ga. Tako. Molim ti ima onaj okret, znaš onaj dramatični, e taj. E! Da, da to znači, je to. Znači, ona je kao Marilyn Manson, ona legenda što ima o njemu. Da, nema ove rebra nema i rebra. To, jel? Da. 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 Moguće, gledaj sad ovo. Znači, imaš da je to totalno neka lažna informacija, ali su svi za to čuli. Pa gledaj, kako oni su da jezivo, i... ja ne bih uzela se kao. Znaš kako, on sam po sebi izla jezivo, da. Pa je to nekako i vjerodostojno. A znate zašto ide priča da je on to uradio? Što? Jao, da! Nećeš valjda reći. Jao. Neću, ali da. Vidiš pa, da svi znate. Mislim, tako da je okej. Okay. Ovo što, se, što, se, što je stao, to je rijetkost da je stao tu na tome. Pa znaš zašto sam ja tu, sve. Pa kao, kao znaš, malo me neprijatno. Pristojno. Još uvijek sam nova. Jest, pa da. Kaže, rijetko da je stao tu na tome. Uvijek stanem, rijetko kad sedim. Da se razumijem. Dobro, hoćemo da vidimo neke smešne situacije. Nadam se da se nešto od ovoga neće tebi desiti jer ima nekih ozbiljnih pehova. Aha. Kapiraš? Znači ovo je sada ono kao funny moments kada lupam, padne scenografija, uleti nešto ovo. Pa to nije ovo. Ošte funny, to je props. To ti kažem, nadam se da ti, ne znam koliko imaš vremena da ostaneš tamo još. Pa, sad je tu malo. 23, ima, a? Ima, može još koji minut. Ajde da pogledamo, ovo traje 2-3 minuta, pa ako budeš morala da ideš, baš ti idi, ako ne, sedi ovdje, danas je tvoj dan, nije kao da će neko... Razumeš, Mošu? Razumem, sve, sve mi je oprošteno. Pozdrav za sve meteorologije. Oj bre, da. Ajde da pogledamo te smešne trenutke da se malo iskezimo i to, pa ćemo popričamo sa našom koleginicom još malo. Eto, top. Svetski dan štenaca između ostalog, molim te, nemojmo više odavde da krećemo, vidi mi se četvrti kuk. Ema, ljubite, brate. Idi, pići tamo, ajde. Ovaj... Comi, Milice, kako voliš da te zovu ljudi? Pa, Mila. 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 Od Milošte. Da. Mila, evo vidjela si sad ima mnogo lapsusa ovdje u ovim vremenskim prognozama. Sad mene zanima, vjerojatno i Pandu, Pantu, da li se tebi desilo nešto, neki lapsus, nešto tako? S obzirom da sam ja skoro i počela da radim ovo i sad kao svi su rekli ima vremena za greške, biće tu ludilo, meni se desilo pre neki dan da sam ja, pošto od treme, kad imam tremu, nemam da pijem dosta vode, i ja izađem i odjednom, ovako pričam, ne znam, a na severu bit će razvedravani i zadanim se rođenom pljuvačku. I onda ako, i kao na sredanje. Znači, ipak neće biti razvedravanje, da. I što ali, to je? Jutros sam imala problem, kreću ovo proleće, ja imam alergiju. Ja sve vrijeme čekam kada ću ja da kinem u sredinu. Ja. E, ja, ja imam veliki problem s tim. Ja. I još nisam počeo ništa da pijem. Nije isto greška života. E, života, života greška jer za 5 dana ćemo već ovdje ti ako... Biće zanimljivija prognoza nego u Boliviji. Pa jeste, da. Znači svuda kišovito naš, u koji predeo, a gde je kišovito ti kini tamo. Da. Na severu kišom. Mestimično sa virusom. Top. Top. E. Odlično. Vidiš, sada... kako ti ja mislim? Dobro, jel ti se dopada ovaj posao? Mislim, ti to... Boga mi da, Irina je rekla, sad kada ti je prošla prva trema, kada su me prvi put izveli u emisiju, sada kreće zaljubljenost u kameru i ja sam rekla, ma Bože me sačuva. Međutim, kad se sve sleglo, stvarno jeste. A jeste, na kraju zavoliš ju, kužiš, gledaš u nju pa malo i zanimljivo nekad fleptoš s njom, kužiš ovako. Jeste stresno na početku, ali je baš zanimljivo. Jeste. Ja ne znam da namignem, pa onda... Ja si mogu isto složiti s vama, ali ja gledam u kameru.
Nemoj samo namigivati. Što radi posle? Čekaj bre, pored ove dive žene ovde ti. Božek. Vidi, ja kameru volim, ali ona mene ne. Dobro, a. Ja, daj bre. Čekaj, ovdje mi pao share za 19. Skloni ovo, na njih kameru stavi. Pada share, pada. Ne zajebaj se. Eto. Dobro. Znači, lepi posao, dobar je, jer ima svoje... Koje su prednosti i koje su mane, eto, recimo, ono... Možda nisam dovoljno dugo da stignem do mana, a? Pa. Gledaj, meni prija da ja ustanem... Prijete da ustaneš, na primjer, 4, jel? Pa, meni prija. Pa, prija i meni. Što ustanem u 4, lepo završim se. Ma, ima nešto ti ne prija? Je li ima, molim te, recimo, če, izvini se. Kako si nešto da kaže? Meni prija sve. Ba, sve ti prija, tako? Da, mada, mada. On se teže budi, vidite njega. Ma, vidi ga, on je... Kakao sam ja. Vidi ga, pa da. Znači, nije problem ni ustajanje u 4, ni ništa. Da. A sad, recimo, za ovih, eto, 2 mjeseca, opet nije dovoljan vremenski period da dobiješ neku vrstu prepoznatljivosti. Pa nije. Hoćeš da sad kažem Instagram, kao da mi zapraši. Zvala, eti odmah, stavite na Instagram tamo, zapišite, šerujte. Ljudi oko zaustavljaju na ulici, ne, vremenska, ne? Još uvijek ne. Ne. Kao, pa dobro, mislim, a ovo, jel te familija, jeli, a kako će vreme da bude? A familija, to me zovu i neki ljudi koje, ja nisam ni znala da je tolika gledanost, valjda nemam ni svest o tome. Da, da. Znači, mene su ljudi zvali neki iz nekih komšilu koji neke, e, to su vidjeli, da. Pa jest. Da, još uvijek nije za ulicu, kao da me susreću i to presreću. Jer vas čekam, jer ja pretpostavljam da je to tako, ko što nas pitaju, je, a stvarno je Miljana ona, a? E, to meni, da, pitaju me, ne mogu da vjeruju. Čekaj, sam reci joj sad. Je stvarno ona Miljana ono, a? Ko je ta Miljana? Ili šta god? Ona luda, ona. Ne. Ma da. Tako će i tebe. E! Kako će vreme bude danas? Zamisli to. To 100%. Stop, vidjet ćeš. 100%. Neće možda živiš. Da. Doći ću ovdje, kad se to desi, da vam ispričam šta je iskustvo. E, možeš. Ako se stvarno to desi. Idi na pijac. Pijac sam ispred zgrade. Eto. Probaj nešto džabe da uzmeš. Doniću vam za imunitet nešto. Ćao, mogu da ti gotam kako će vreme da bude preko sutra, daj 2 paradajza. Za salatu mi treba. Da. E, dobro. Hoćeš da, kako se zove... Koliko moš vremena još? Morala bih da se radim uz svoje radno. Ajde, mi ćemo da pustimo još jednu našu koleginicu. Da pogledamo njenu vremensku prognozu. Mnogo ti hvala, bila si divna. Eto, pomogla si nam da... popričamo malo o tome i da ispoštujemo ovaj drago nam je. Zapamtit ću vam ovo prvo gostovanje. Legendo, top si, hvala ti, idi radi, ajde. Treba da se zaradi za leba. Jeste, prijatno. Ćao, bubicu samo nam vrati pa uzmi svoju tamo od ovih ruča. E, tako. Daj da pustimo jedan prilog. VTR. Pravo jesenje vreme vlada u Srbiji već nekoliko dana. Znatno je hladnije u odnosu na onaj period kada smo imali migorsko leto i temperature iznad 20 stepeni. I ima oblaka iznad čitavog Balkanskog poluostrva, ali svakim narednim danom biće sve vedrije i sve toplije vreme u našoj zemlji, jer ćemo biti pod uticajem toplijeg vazduha koji će stizati sa juga Evrope. U četvrtak, uglavnom suvo, uz dosta više sunčanih perioda i najvišu dnevnu temperaturu u nižim krajevima Srbije između 10 i 14 stepeni. U prestonici najviša dnevna do 13. podeljka i narednih dana će nam trebati samo naočare za sunce. Ne bi trebalo da imamo neku korist od kišobrana s obzirom da se očekuje uglavnom suvo vreme. Kao što rekao, krajem ove sedmice počet će da pristiže topliji vazduh sa juga i to će podići temperaturu u našoj zemlji. U subotu i nedelju vrednosti između 22. i 25. podeljka u pojedinim nižim krajevima zemlje ona bi mogla i da premaši 25. podeljak na Celzijusovoj skali, tako da već sada možete da lepo isplanirate toplije dane koji nam stižu.